Rob Fury isto nedavno je potpisao, ako se ne varam, nekakav first look deal tako za je. Razvijanje filmova i serija prema ono, IP-evima koje imate u katalogu. Koji bi možda ti, ovako, sa potpuno osobne strane, ne govoriš kao voditelj Fury Studiosa, nego kao, ajmo reći, gaming fan, koje bi možda IP-eve vaše najviše volio vidjeti i u kojem mediju, u kojem formatu? Naše baš. Da, da. A onda možemo se proširiti na šire. Pa, nemam pojma, osobno mislim da Nightcall ima dosta dobar potencijal, mislim da čovjek Backbone ima dobar potencijal mm-hmm. za nekakvu ono, televizijsku seriju ili možda nekakav kraći ono, film. Mislim da tu ima dosta dobar ono, oko toga potencijal. Sable bi čak možda bi onak nešto bilo full interesantno za napraviti. Uglavnom bi rekao kroz film ili kroz seriju bi to vidio. Imali smo neke ponude za neke igre naše da budu kao card game. Ono, probamo to malo igrat, bude nekak to nezgod, klank, ne znam, ne dobiš taj ono feeling, wow, ovo je fakat super i zabavno, nego dosadno je i sad ono tu razmišljati, hrpu stvari nekako učiti to. I ok, to sam jako i baš ne igram board game-ove, pa bi možda rekao, aha, dobro, ja to sad površno gledam, ali dali smo baš i ono ljudima u firmi koji su baš ono, imaju doma onak stekano 100 kutija, znači znaš da znaju da im je to fakat fora u životu i rekli smo, nešto nije tu, ono, fali. I davali smo savjete, ali nikak nismo uspjeli doći do toga da to nekako napravimo. Ne. Mislim, isključujemo budućnosti, ali trenutno nismo u tome. Ne. A onda šire, znači koji nisu Raw Fury IP-evi, koju igru, odnosno intelektualno vlasništvo bi volio vidjeti da se možda razvije. Sad su znači krenuo i Uncharted, koji su mislim potvrdili drugi dio, radi se Lestova serija, što Halo serija od Xboxa, koja isto dosta je, dosta ljudi su da. Malo kao, šta da. Master Chief, njegova guzica na ekranu, skinuo je kacigu, da, okay. Sad i čini to, što je, molim? Da, ne znam. Jesi gledao, ja nisam, zato što nisam čekam. Nisam gledao, ali čitam, da, isto da. Pratim te strane, onda pogledam onak, onda onak tipa Master Chief i se seksu, da, okej. Okay. Kao šta, ono, šta nijaš tipa onak Jumfer u oklopu. Da, zašto to se, ne znam. Ha, ne znam, gledaj, puno, stvarno puno toga, ono, naš, puno mi se čini da ima igara koje bi se mogle pretvoriti, ono, stvarno nekak je to neiscrpno, ima toga baš ono puno, puno. Ja osnovno možda nekak bi najrađe vidio, ali mislim da bi za to moralo biti baš ono nekakva ono, jaka produkcija i efekti bi morali biti dobri, God of War bi recimo volio. Mitologija onak, nama Europljanima vjerojatno ono poznata jako i sve kužimo i sve znamo, onaj dio bar grčki i to koji je bio na početku. Ali mislim da bi se toga dalo full napraviti nešto onako interesantno. Ne? Kog bi Dreamcast oko Kratosa? Jer to je teško pitanje. Ha gle, morao bi sad malo razmisliti. Sad mi recimo uopće ne pada neko na pamet da je tak ima to neko lice, a da je opet malo onak i napucan, ono, da može to onak izfurat. Da, vidiš. Ne znam, morao bi razmisliti o tome. Slobodno nam u komentare šibnite koji bi bio dobar. Recimo, nije mi bio Tom Holland kao Nathan Drake, na primjer. Nije mi bio. Da, iako čuo sam kao da nisam još gledao Uncharted, moram ga pogledati. Ja sam pogledao. I šta, znači nije sjeo? Meni nije, ono, nekak mi je bio pre baby face. Nathan Drake je onak malo ipak... Mislim, Nathan Drake template za Nathan Drake je bio Johnny Knoxville. Kao, ne znam da li znaš tu informaciju, ali Amy Hennig kad je, ono, tako ide, znači prvo... koga su imali na umu, meni je uvijek nekako bio Nathan Fillion. I Nathan Fillion, evo baš sam ti reći, razmišljam koje je ime, nisam se mogu sjeti, ali Nathan Fillion, Nathan tako. Fillion, njega da. Bi stavio brenda bi briljirao u tome. Ono, ali on je sad već je star čovjek. Ma mislim. Dobro, pa post-processing, kaj je, gledaš ovaj seksi grad, to žene izgledaju koja su 20 godina mlađe. To šta, znači mora si gledat And Just Like That. Apsolutno. I šta misliš, je li dobar novi seksi grad za... Mislim da je užasna serija, tako, to je to što ću reći na tu temu. Zašto je užasna serija? Ajde, daj. Ne sviđa mi se, ne znam, nije mi uopće u skladu. Ali voliš originalni seksi grad? Da. Je, originalni seksi grad je super. Da, nije mi u skladu uopće s tom serijom. Skroz su mi, ono, likove su promijenili nekak, ono, naglavačke, a ono, ne vidim razloga. Znaš, nekak, ne znam, ne vidim taj, ono, character progress koji je bio određen i onda se napuste to onak bacili u smeće i krenuli skroz nekom drugom smjeru sa onak 60 godina. Ne pušim to, mislim da to nastavno nije to, ne. U Dave Bautista kao Kratos, iako Dave Bautista
već jako dugo vremena pikira da glumi Markusa Phoenixa u Gears of War. Znači on to već, mislim, otkad je igra izašla, pokušava... Pa je to mi je lice kao da je njegovo tamo. je, izgleda. Sinke, jel možeš samo, molim te, da ne umrem od žeđi? Ne može, ne može, ah, k vragu onda.